zabave koje organizuo kulturni centar Knjaževac i nadam se da ćete u narednih sat i po vremena provesti sjajne trenutke sa našim animatorima. Tu su vaš omiljeni Chase, tu su Mickey, Minnie, Spider-Man, Zvončica, Pata, Elza i Zlatokosa. Svi oni pripremili su neke igre za vas. I, a što se tiče onoga što i takođe drugari očekuju, tu su i tri glavne nagrade za najbolju masku. U narednih sat vremena prijavljivaćete se kod mene, dakle kod mene prijavljujete vaše maske, ime, prezime, a nakon sat vremena, poslednjih pola sata, pozvaćemo Patu, Mikija i Mini da budu naši članovi žirija, a vi ćete prošetati i oni će na kraju odlučiti koje su to tri maske koje pobeđuju. Pa neka igra počne! Kroz noć